zamislite da se ovako nešto dogodi vama, na šta biste prvo pomislili? Da li ga mogu spasiti fenom ili možda da ga stavimo u pirinač? Da li je polomljen displej ili je samo naprslo staklo? Koliko će da košta popravka? Jedno je sigurno, ova pitanja ne biste postavljali da ste na vreme osigurali svoj telefon. Prema prošlogodišnjem istraživanju sprovedenom u Srbiji na uzorku od 807 ispitanika, čak 45% ljudi se izjasnilo da su bili u situaciji da su sami oštetili svoj telefon. 38% njih je jednostavno ispustilo telefon iz ruke, dok je 28% njih ubacilo svoj mobilni telefon u neku tečnost. Kompanija Dunav Osiguranje razvila je novu uslugu namenjenu isključivo MTS postpaid korisnicima. Osiguranje mobilnog telefona. Prilikom kupovine mobilnog telefona u nekoj od MTS poslovnica, sada imate mogućnost da uređaj osigurate na 24 meseca. Osiguranje mobilnog telefona pokriva upravo one rizike i oštećenja koje garancija proizvođača ne podrazumeva, a to su lom uređaja usled pada, udara ili pritiska, kratki spoj, prolivanja tečnosti na mobilni telefon, delovanje pare na uređaj, nenamerne pogrešne upotrebe, direktnog ili indirektnog udara groma, kao i nestanak telefona usled provalne krađe ili razbojništva. Ukoliko vas jedna od ovih neprijatnih situacija zadesi dok ste u inostranstvu, budite bez brige. Osiguranje telefona nema teritorijalno ograničenje i važi svuda u svetu. Nastanak štetnog događaja potrebno je prijaviti u roku od 3 radna dana, a to je moguće učiniti pozivanjem kontakt centra na broj 0800 130 147, elektronski ili dolaskom u najbližu MTS poslovnicu. Za više informacija kliknite na link u opisu videa, posetite jednu od MTS poslovnica ili jednostavno napišite na društvenim mrežama.